Milane, dobro, nekako je postalo malo čudno da na ove trening utakmice gledamo na neki način koji, za koji će neko pomisli da taj rezultat odslikava neku igru, formu i tako dalje, ali stice nekih okolnosti i sve to nekako ide tako. Ne bih da ulazim u detalje zbog toga ovako okolišem, ali evo konkretno, moglo i moralo bolje. Pa dobro, naravno, utakmice su tu da nam pokažu dokle smo stigli u radu na trenizima. Pa dobro, ali nisu uvek kriterijum. Radite dobro, a evo, druga utakmica ne ide sve kako do kraja dobro. Naprotiv, gledali smo danas i tražili neke druge zahteve koji svaki dan tražimo na treningu. Tako da, što se toga tiče, mislim da su momci odigrali jako dobru i korektnu utakmicu. Imali smo par individualnih grešaka koje i na kojemu moramo da radimo i dalje, ali mislim da su u principu zadovoljili danas. Da, međutim taj rezultat, to 2-1 kad se izgubi, ne bih za drugo, možda napravi nekakvu reakciju u javnosti ili da neko ko nije gledao misli da je to bilo drugačije. Zbog toga kažem da bi trebalo to nekako nagaziti i izbjegavati poraze, makar i u treningu utakmicama. Niko ne voli da gubi, na to sam mislio, da. Niko ne voli da gubi, mi po najmanje. Mi smo takmičarska ekipa, profesionalna ekipa i težimo svakoj utakmici da i da pobedimo, naravno, i da kroz to pokažemo jako dobru igru. Tako da ne možemo sve uvek idealno da očekujemo i da nam se sve kockice poklope svaki put. Ali težimo o tome da svaki dan budemo bolji i da bolje radimo i da pravimo igru i da nam ekipa igra uvek na visokom nivou. Vi ste vodili utakmicu, Čelar je bio na tribinama, igrala jedna ekipa da su momci sa manje minutaža, tako da je i to imalo neke svoje ciljeve. Pa vidite ovako, svima moramo dati šansu da vidimo od koga šta možemo da očekujemo u prvenstvu. Mislim da i ovi momci koji su igrali danas pokazuju jako veliki potencijal uprkos ovom rezultatu, tako da ja nisam zabrinut. Okej, još jedan detalj, dobro. Još jedan detalj, nekako i prošli put protiv Popovca i sad te protivničke ekipe vide Radnički i onda se više bore, nagaze više nego što naši u nekim situacijama čine. Pa naravno, svaka ekipa koja bude došla i u prvenstvu gledat će da pobedi i da svoj maksimum. Mi smo tu da mi nametnemo naš ritam i da se potrudimo da svaku utakmicu budemo bolji od protivnika. Svaka pobjeda i svaki poraz imaju nešto svoje, tako da i odavde ćete izvući određene poruke u svakom slučaju. Naravno, naravno da je poraz ponekad poželjan, jer onda ne biste shvatili kako je pobjeda slatka.